Već je izgrađeno prvih 200 od ukupno predviđenih 3700 metara nove kanalizacione mreže u Berilovcu. Ukupna vrednost investicije je 60 miliona dinara. Negde oko 100 i više domaćinstava će dobiti kanalizaciju. Ako uzmemo digitalno, možete da vidite da je negde oko 550 do 600 hiljada dinara po jednom domaćinstvu, a njihova kontribucija, odnosno učešće, je 1000 eura po domaćinstvu na 10-12 mesečnih rata. Dakle, ovde je veliki doprinos u izgradnji kanalizacije i od strane javnog preduzeća vodovoda, ali i od strane lokalne samouprave, jer mi ovaj posao subvencionišemo sa 20 miliona dinara. Kako stignemo do bilo koje kuće, oni odmah mogu da se priključuju. Tako da ovih 200 metara kanalizacije koje je već urađeno, dakle ovde se već uradilo 200 metara, da ponovim, i nekoliko kuće su se već priključile na kanalizaciju. Meštani kažu da im mnogo znači i da su spremni da se priključe na mrežu. Mnogo važno, ljudi se muče, ovaj prepumpao i ispumpao i tako dalje. Komunalac nema cisternu za izvlačenje, pa to privatni sektor radi i tako dalje. Tako da se nadamo da će biti mnogo zadovoljnih ljudi. Da li ste spremni da se odmah priključite čim bude završena mreža? Tako da ne. Plaćamo i priključeno se. I hvala na svemu što su mi neke benefite odobrili i tako dalje. Radovi u selu se nastavljaju. I ja se nadam da u nekom razumnom roku, mi smo planirali orijentaciono godinu dana, očigledno da će to biti brže. Vidim da radovi ovde idu dosta dobro zato što je jednostavno zemljište ovde pogodno za te radove. I mi smo, ali to je naša interna podela, podelili ovaj posao na tri dela. Znači sada radimo ovaj prvi krak, još dva kraka imamo i nadam se da će ovde ljudi biti zadovoljni kada završimo ovaj posao. Zadovoljni i iz Saveta mesne zajednice kažu da je ovo kapitalni projekat za selo. Prošle godine smo odradili anketu za uvođenje kanalizacije u onom delu gde nije bilo do sad. Preko 80% ljudi je za uvođenje kanalizacije. Tako da 20 godina smo čekali na nastavak radova, sad zbog čega to ne znamo ni mi, ali bitno da smo došli i da smo krenuli da radimo. Vlada velika euforija, ljudi su zadovoljni i ovo je jedan kapitalni projekat za naše selo i nadamo se još mnogo projekata koji će biti odrađeni u narednom periodu. Jedan je već izvestan. Naredne godine kroz projekat LID koji grad realizuje sa Ministarstvom infrastrukture biće rekonstruisana ulica Ruđera Boškovića, saobraćajnica značajna za svakodnevno funkcionisanje meštana ovog jednog od najbližih sela gradskoj sredini. Ekipe vodovoda osim Berilovca ovih dana rade na još tri lokacije, menja se vodovodna mreža u dve ulice, a kanalizaciona se gradi i u Velikom selu.